Vi ne možete da verujete kako nezahvalnog sveta ima. Verujte mi. To je sve nezahvalnik do nezahvalnika. Eto. Ono kad mu trebaš cile mira, on je sve dobar sa tobom. Volite, ljubite ko Boga. A stane malo na noge, ne poznajete. Eto. Da vam kaže, ja se jutro svraćam iz ove prodavnice tu na uglu. Imamo jednu prodavnicu, ono, ma bez veze izgleda, neugledna, ko seoska zadruga, a cene unutra ko u Dubaju. Verujte. Ja se vraćam iz prodavnice, nosim ono polu prazan ceger i totalno prazan novčanik i sretnem svoga druga Đoku, školskog druga, naravno, školskog, ne sada. O, Đoka. Đoka ti je postao kontraverzni biznismen. On živi preko puta, tu je srušio jedno, dve, tri kućice, sa zido fenomenalnu vilu, ono staklo, mermer, sve. Ima limuzinu, ima šofera, ima ovoga, ovog što ga čuva, obezbeđenje, kako zove to, obezbeđenje, ma nema šta nema. Ja kažem, Đoko, čao, kako si, Đoko? Neko, se sećaš, Đoko, kad smo bili u školi, se sećaš ti kako si imao na tromesečju 9 jedinica? Ja se sve, on kaže, pa ne znam, kaže, ne mogu baš da se kao folna, ne mogu baš da se setim, kaže. Rekao, pa dobro, ne veze, se sećaš, Đoko, to stvarno ti čestitam, to sam zapamtila. Se sećaš kako si ti noću upao kroz malo prozorče od zbornica, uletao u zbornicu, maznuo onaj dnevnik, izneo ga iz škole i spalio ga iza škole. Bravo, Đoko, kad si spalio ga iza škole. Se sećaš, Đoko? On kaže, da, sećam se, sećam se. Ja sve onako u superlativi. A rekao je, se sećaš, Đoko, ko te brani i odbranio da te ne izbace iz škole. Se sećaš, Đoko? Se sećaš? Pa kaže, pa, sećao se, kaže, ti seko, ti se... E, dobro si se setio, Đoko. Ajde sad da ti meni da pomogneš, znaš šta? Isto tako kao što si uletao kroz prozorče u školu, u zbornicu, vidiš onu prodavnicu tamo, mi svi tamo kupujemo na crtu, tako živimo. Lepo da uletiš u tu prodavnicu, da izneseš tu prokletu svesku, ja ću lično da je spalim, tu gde nam upisuju dugove, si me razumeo? Ti to možeš, a u ostalom, ako te uhvate, šta ti mogu? Ja sam te gledala na televiziji, pa ti imaš 3 advokata. Bravo, Đoko, pa ti si jači od države. Bravo, Đoko, bravo. On ništa, samo se ovako malo zagleda u mene, uvati tutanj. Kao da sam ga, ne daj Bože, nečim uvredila. Dobar dan, Rade. Dobar dan, Seku, dobar dan svaki dan. Nisi nešto srećan što me vidiš, a? Pa ne, ne, Seku, po Bogu, pa ne, nego brio sam se pa me stežem. Ovde, ne. Dobro, dobro. Vadiš se. Ajde mi pogledaj, pa mi kaži kako ti izgledam danas. Seku, kao manekenka. Ma ne, šta lupaš tu gluposti? Psihički kako ti izgledam, da li ti izgledam stabilno, normalno i tako? Pa to sam htio da kažem, da. Ti meni psihički izgledaš kao manekenka za psihički zdrave osobe. Ćao ti, ajde.
Zašto ti to pitaš? Što se šališ tu, čoveče? Dolazi mi u goste Slobodan Simić, on je poznati psihijatar. Neću da nešto primeti, ne daj Bože. Znaš kako ima rengenske oči, sve vidi. Biće sudar divo vas, eko. Biće, Boga mi. Dobro, dobro. Ne, ništa razumeš. Ajde, kaži mi nešto o njemu iz Google glave. Pa zato kažem, on je onaj visoki, bradati, užičanin, onaj način. On piše puno, on piše pesme, priče, aforizme. Pa njegov je onaj čuveni aforizam. Rođen sam u Srbiji, od toga ću i da umrem. Dobro. Radio je u Palmotićevoj dugo. A to nemoj da me pitaš odakle znam. A ja znam odakle, znaš? Ajde. Evo ves, među nas. Da. Ostaje među nas. Ajde, Rade, daj nešto ono masno, ono kelnerski nešto, neku pikanteriju, onu. Pa bio je godinu dana u CZ-u. Bravo. Pa to ću da ga pitam. Pa? To ću da ga pitam, imam da ga iscedim kao krpu. Ima sve da mi kaže. Mnogo ti hvala. Taman posla se ko... Ništa. Opet ja. Doktore Simiću. Seko. Ćao, dobrodošao. Bolje te našao. Ajde prvo da mi kažeš ko je danas, ali iskreno star. Da. Ako umeš da... Ja sam uvijek iskren s tobom. Znam da si iskren, ali da li ćeš shvatiti ti pitanje, a pogotovo odgovor. Šta misliš, ko je danas luđi, psihijatri ili pacijenti? Pa, meni pada na pamet neki aforizam koji glasi kod nas su pacijenti najčuveniji doktori. Da. Tako da, u stvari, živimo neobično neko vreme, posebno na pojedinim televizijama možete videti, ja prepoznam, da kažem, nekog pacijenta, ali on i sve snage tvrdi da je doktor i svi misle da je on doktor i on daje lekarske i razne druge savete. Tako da se poprilično sad izmešalo kod nas. Ne zna se tačno ko je ko. Čekaj, samo molim te, potpite. Pa je li pacijent tvoj ili pa ne, ne, mi, blizu, vruće? Ne, on nije moj pacijent. Da. Trebao bi biti nečiji, ali izgleda je uspio da izbegne te stvari. Pa jeste, stvarno. Ima ih više, ne mislim samo jedan. Da, ne. Svi pomisle na jednog, ali ima ih više. Da, da, pa ja znam da vrlo ozbiljnim ovim televizijskim kanalima ili tako se pojavljivo jedan doktor koji je lečio neke gljivice, znaš, na nogama. Ne? Da. I ja nateram svog bliskog rođaka da ode, nateram ga se. I posle par godina se ispostavilo da on to folira sve i diplomu i ovo. I ta ista televizija sada to, ja ne razumem to, ipak treba malo odgovore. Aj, dobro, ne veri. Čekaj, vidi, našla sam jedan divan aforizam koji otprilike glasi: ovi što su u foteljama, više su za kauč u foteljama. Od 250 narodnih poslanika u Skupštini, koliko bi kod vas prošlo pregled? Kod tebe, na primer. Ozbiljno rečeno, ne, ja stvarno kao borac za demokratiju iz starog vremena, kad smo se borili da postoji pravo glasa i da se ljudi izbore da izaberu svoje predstavnike, meni je totalno paradoksalno da ti imaš mogućnost, imaš pravo glasa, ima nekakav oblik demokratije, a onda ti imaš takve predstavnike. To je totalno paradoksalno i kažem konkretno, sad ako bi posmatrali, ja mislim da nikad psihijatrija ne treba se mešati u takve stvari, iz prostog razloga što je to, i narod bira to. Pa onda šta je problem, onda ako se njemu sviđa neko, tako. Mada ovi u suštini ovo su partijski izbori, nisu demokratski. Tako da, međutim, kažem, što se tiče kauča, jedan dobar broj mi više liči za šank nego za kauč po svom ponašanju i očiglednom stanju. Pa ili stvarno ti veruješ kad si sad rekao to narod bira? Pa kakve su zablude? Treba da bira. A treba, pa bira narod. Pa kakva je zabluda bilo kad su birali Hitlera, na primjer? Pa kako narod bira? Znači, treba biti oprezan najviše prema narodu. Treba biti oprezan. Ne vredi. Opreznost u našem slučaju
ništa nije doprinela. Da. Nažalost je tako kako jeste. Jeste. A kad sa, Bože, kad se setim tog užasa, kada se sve obelodani, već je kasno. Da. Sve je otišlo bestraga. Reci mi, ovaj, ja znam da si ti proveo godinu dana u zatvoru. Ajde nam malo pričaj o tome šta, čemu se radi. Ajde, o čemu se radi, da. Pa bio sam godinu, ne godinu, nego godinu i po. Ala. I to u zatvorskoj bolnici. Istina, radio sam tamo. Radio sam kao lekar u zatvorskoj bolnici, tako da, da mi je to bila neka u karijeri interesantan jedan period gde sam mogao da vidim, da kažem, pacijente koji su na meri bezbednosti i obaveznog lečenja. Oni se nalaze u zatvorskoj bolnici, pa sam ja se bavio njima, lečio ih i malo video kako to izgleda. A da, ali nisi bio tamo, nisi spavao tamo, ili tako? Samo nisi bio kad sam karantin. dežurni. Kada si dežuran? Pa morao sam pa da naravno. Budem dežurni. Dobro, ajde sad uspijete da pitam, jesi sreo nekog zanimljivog tamo, neku uglednu ličnost, pa, političku, Boga mi, jedno, pa kontraverznog biznis. Desilo mi se jednom, baš sam se iznenadio, bio sam dežurni i onda su me zvali intervencija neka i ja ulazim u intervenciju, dovode pacijenta jednog jako poznatog našeg glumca. Aha. I onda čovek, mislim, dobro, ti si navikla, pošto ti je to posao, ali ja ne. I čovek ispred mene, poznati glumac, starije generacije. Da. I kaže mi, glas, glumac, original, kaže, doktore, nešto mi boli rame, mogu li da dobijem jedan trodon? Ja. I sad meni samo sinu, bez obzira što je on poznat glumac, što trodon, trodon, opijatni analgetik, koji koriste ljubitelji supstanci. Ja stanem, rekao, ne možete dobijeti trodon, možete dobijeti samo bensedin. Rekao, toma i ne treba. I tu ti ja posle pitao, rekao, kako, otkud on, pokaž neka racija bila. I tako, nebitno, uglavnom, tu sam upoznao jednog poznatog glumca na jedan neobičan način, tako što je htio da mu dam trodon. Pa dobro, bilo ih je sigurno dosta tamo. Pa tog jednog sam sreo. Ali dobro si ga skinuo, ja sam ga prepoznala. Ja nisam, ja tako govorim nekada. Nisam, a dobro, da. Dobro, prešla sam se onda. Da, tačno, sećam se kad je bilo bombardovanje, ne sećam se, ali znam po priči da je 99. tebe za malo što su uhapsili zbog neke pričice, neki vic, neka priča, šta je bilo? Jesu te uhapsili? To nisu me baš uhapsili, to kad je bilo bombardovanje, vjerojatno to. Nešto si pričao? Pa, mislim, humor ljude oslobađa od straha, od napetosti, inače humor je jedna korisna i likovita stvar, naročito kad je bombardovanje u pitanju. Onda smo se mi jako šalili neprekidno u toku tog bombardovanja, kao i svi ljudi, pretpostavljam na razne načine da to prebrode. Međutim, ja sam bio sad nekakav tamo u nekom štabu i onda je veliki grb srpski bio tu okačen i u toj opštoj našoj konfuziji tog nekog našeg takozvanog ratovanja sa NATO paktom i sad veliki taj grb sa dvoglavi orao. Ja onako sede oni oficiri, ja kažem, pogledajte vi kako izgleda naš grb, kao da je zbunjena ptica. Rekao, srpski grb je kao zbunjena ptica. Da. I čoveče Bože, neko me prijavio. Ludi. Prijavio me i dolazi oficir vojne bezbednosti da me ispita po tom pitanju. I sad, ko zna šta bi sa mnom bilo da oficir vojne bezbednosti nije bio moj jedan poznanik koji mi kaže, Simo, nemoj lupetati u ratu, čoveče, prestani da se šališ na te teme. Tako da sam imao malo sreće da eto, i humor može da bude riskantan u riskantnim vremenima. Ali baš si lepo rekao, tako je to lepo, poetski. Izgledalo mi kao u crtanom filmu. Ono ma kao, divno, takva metafora strašna. Pa metafora, baš divno, ali poetski ono. Dobro sam ostao živ. A dobro, dobro si naišao na tog zemljaka. Pa, ne, samo je bitno da čovjek ima drugare i na dobrim mestima. Super si. Reci mi, ti si pisao stvarno godinama ove satirične tekstove, onda hop, na jedan put ljubavne pesme. Šta je bilo?
to sam jednom prilikom shvatio da ja imam malo i te osobine pesničke i godinama sam to pisao, nikom nisam pokazivao. I onda u nekom trenutku, kad sam slučajno nekom pokazao ko se malo više time bavi, kao pa to treba se objavi kao knjiga. Tako da sam posle malo još počeo da pišem. Tako su to klasične ljubavne pesme. Znači, nema satire, nema samo ono čista ono lirika. Pa ne znam što da kažem, ono, sviraš, znam da sviraš gitaru, pišeš ljubavne pesme. Smatraš da je ljubav najteža psihička bolest? Ja da, onda ti kažem. Pa što se tiče same ljubavi, posmatrano biohemijski, to jeste stvarno jedna bura u mozgu i ona poprima tim intenzitetom, u ostalom intenzivno zaljubljeni znaju da je to baš onako nekad jako teško stanje, ali u suštini ne bi mogao sad da to kažem da je to neka bolest. Meni to više liči da je to prava odlika zdravlja. Da sposobnost zaljubljivanja mi se čini kao neka baš onako manifestacija zdravog čoveka. Iako je u suštini ono što ja zovem ružičasti oblak. Kad je ljubav u pitanju, onda je sve ružičasto. Pa onda nismo realni. Ali da nije toga, šta bi bilo? Bolje da smo u ružičastom obliku nego u surovoj realnosti. Pa kad je ružičasto? Pa ružičasto na početku seko. Pa malo, dva i po minuta. Pa posle to plaćaš ono dve i po godine. Je, tačno. Tačno. Pa ovo je potpuno si upravo. Potpuno si upravo. Pa zato što jeste pa stvarno... Pa kazna, kao čak neka... Čak su radili neka istraživanja, pa kao otprilike, navodno, traje 4 godine. Pa ili znači, može čoveč. Maksimalno 4 godine traje. Ali dobro, mislim, sad neko ima razna iskustva. Služi. Neko ima kratka 2 minuta kao ti, neko duže, tako da... Služi, pa neko se i ne izvuče neko iz toga. Neko se ne izvuče iz toga, zna, hronični. Pa čemu slučaj. To briši odatak? Bolje izbjegavati, ali ili biti oprezan. Da se kaže, zato je sva sreća da je taj neki ludački romantizam ipak koji je pospešio to uopšte ludilo da se tako... su ljubav u nekim ogromnim dimenzijama i da je došlo vreme da ipak mislim da je sve malo lakše ili možda grešim, nemam pojma. Pa mislim od čoveka do čoveka ili što bi rekli struktura ličnosti uslovljava celokupno naše ponašanje pa i emocije. Tako da nekad u zavisnosti od naše prirode. Prosto to i sami znamo, imamo ljude koji su emotivniji, koji su jačeg izražavanja emocija, imamo koji su hladniji, uzdržaniji u zavisnosti od svoje strukture. Tako da ovi emotivci, oni stvarno zagrizu maksimalno, a ovi malo uzdržani, oni mogu to da iskuliraju, što bi rekli, savremeni izraz. Pa jeste, ali znaš što mnogo utiče... i vreme i mesto gde živiš, taj mentalitet. Naprimjer, moja generacija je bila usmeravana na tu rusku literaturu, na taj romantizam, na vrhunsku rusku literaturu, a ona je stalno nudila tu bolest. Bolest u ljubavi, bolest. I naravno, a pri tom ti najviše gutaš i lepiš se u tim osjetljivim godinama, u teenage godinama. I ti se lepiš i prihvataš to i sam ideš u to ludilo, je li tako? Tako da ja sam zagovaram to olakšanje neko koje nudi zapad. Znaš, ipak su oni nudili ti Amerikanci. Pa dobro, kod njih je pragmatizam, više ovamo romantizam. Pa da, ali malo to, ipak je to neka lakoća i ovako, ne znam u stvari, ali mislim da ipak ljudi, mladi ljudi sa lakoćom preguraju sve te prepreke u životu. Skoro da je to prepreka, treba da je preguraš, pa da onda... Pa dobro, ali nije lepa prepreka. Lepa. Da vidim, si zaljubljen. Pa možda malo. Dobro, super, divno. Zato ti sijaš, tako pa, vidi ga. Pa Boga mi, i ti sijaš, ali ne znam... Ja ne sijam. A kako, nego se malo našminka. Što kaže, dunuješ u kutiju. Šali se. Znam da si dobar prijatelj sa... braćom Trifunovićem. Pa sad ovo, da te pitam ovo, ako bi
jednog dana pravili priču o tebi, film o tebi, ko bi voleo da te igra, Sergej ili Bane? Pa, iskreno rečeno... Ko je luđi? Najviše bi voleo da mi igra Toma. A, Toma? Toma Trifunović. Znači, Toma Trifunović, da. Isto sjajni glumac i sjajni čovjek, to je inače divna porodica Trifunović, ali Toma, onako... Što bi rekli vi glumci, karakterni glumac, voleo bi da me Toma igra. Ako mogu da biram. Aha, čekaj, ovo je verovatno ovaj moj konobar rekao. Ovaj, ono, nekada mi napiše pitanje, ovaj moj konobar Rade. On je malo fijuk. Fiju. Kaže, već 6 godina ste predsjednik Beogradskog aforističkog kruga, skoro kao... nema veze, neke gluposti ovdje lupeta. Jeste li predsjednik demokrata ili predsjednik diktator, kako i kako vam se obraćaju aforističari? Znači, pa, sve u svemu ti si predsjednik... Pa, predsjednik Beogradskog aforističarskog kruga, da. I tu su aforističari, da. Satiričari. I meni se zalomilo da budem predsjednik ljudi koji apsolutno ne podnose autoritete. I pišu protiv autoriteta. Tako da mi je takva sudbina, znači jednostavno, znači predsjednik sam ljudi koji mene podnose, jer sam autoritet. Tako ispalo. Divno, ludilo, tako mi ispalo. Da. Prvi boj na Kosovu je pisao tvoj sugrađanin Ljuba Simović, je li tako? Da. Boj na Kosovu. A sad kad bi se pisao novi boj na Kosovu, možda bi ti pisao scenario. I kakva bi na kraju, čija pobjeda bila? Pa međunarodne zajednice. A ovaj, u suštini u ovoj najnovijoj našoj verziji izgleda da će Vuk Branković biti pobjednik. Ali nadam se da neće morati da piše, pošto smo pobedili smo na Kosovu. U knjizi istorije moga sina piše smo i pobedili na Kosovu. Tako da, što kaže jedan aforizam, ne možemo da menjamo istoriju, možemo da menjamo udžbenike istorije. Tako da je to najjednostavnije promeniti udžbenik i onda su svi srećni. Pobedili smo Kosovo. Je li istina to? Ovo isto ako piše u knjizi. Valjda da. Ne bi lagali. Da. Decu. Ovaj naš čuveni pisac Laza Lazarević, on je bio lekar. Je li tako i po njemu se zove klinika Laza Lazarević? Šta misliš, da li će se po tebi zvati neka klinika? Jednog dana. Pa mislim, ja sam kandidat vjerojatno za Institut za mentalno zdravlje. Fali im jedno ime, pa će možda biti moje. Ali šalu na stranu, ja bih bio najsrećniji kad bi se po meni, recimo, zvao neki moj unuk. To bi bilo sasvim dovoljno. Pa to će ti... Eto, ja mogu da te proregam, vidim da će ti se to ostvariti. Hvala Seko. A koliko ti ima sin godina? Pa imaju, oni su još mali, ali ja se nadam da će to doživjeti. Pa ti si mlad čovjek, šta ti je vikao, koliko ja imam godinica. Pa imam unuka od 10 godina. Pa divno. Pa ti ćeš ho i dočekati sve. Hvala. Mnogo ti hvala što si bio, što hvala si lepo pričao. I ako imaš mene što pitaš onako, ja tebe neću više ništa da pitam, ali ako nešto treba da pitam, ja ću... telefon, pa ću ti dođi tamo gde treba. Dogovoreno. Da. Važi, prijatno. Rade, molim te mi napravi jedan koktel. Uvijek imam neku traumu kad razgovaram sa psihijatrom, a nek ide. Odmah. Jeli, Rade? Da. I vamo te pitam nešto. Evo. Ajde. Rade, da li si ti diplomirani psiholog ili diplomirani psihijatar? Psiholog, Seko. Diplomirani. Pa fino. Aha. Ajde, gledaj me sada. Baš me onako pogledaj. Kako ti ja izgledam ovako? Pa izgledaš mi kao neko ko neće da platite koktel. Eto, tako mi izgledaš. Ma nisam ti rekla mi gledaš u novčanik, nego u dušu da mi pogledaš. Jaj, Seko, ko danas ima dušu? Pa pogledaj, molim te, ovo je spisak dugova. Pogledaj ti ovo kako se ovo crni sve i ovo. A vidi ti, gledaj ovo, samo da evo ti danas, gledaj. Kafa. A kako se zove ova emisija? Zove se sa Sekom na kafi.
Šta bi bilo da se zove sa sekom na šampanjcu ili ne znam šta? Šta bi onda rekao? Ti sebi samo su ti pare u glavi. Pare, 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 pare. Znaš, ne možeš nešto da nađeš u životu, nešto lepo. Ja nikada pare nisam mislila. Ja uvek mislim, ne znam sad, Đokovo. Na slavu. Na slavu. Ali ja ne mogu zaradim ni na slavu, ali ja ne mogu zaradim seko ni za slavu, ni za preslavu. Razumeš? Svi rade, rade, a kinte nigde. Nigde. Da. Daj mi ove... Šta? Telefon, internet, treba nešto. Ali da se odmakne, imam neki delikatan razgovor. A to što si me prešao za ovaj CZ, za ovaj Slobodana Simića, to ćeš tek da vidiš. Ma šta, pa ja ti nikad nisam rekao da bio robijaš, vidi. Ej, Đole, ja sam. Pa jutro sam prišao, tvoja školska drugarica, da. Čekaj, ne, tiše malo ću da ti pričam. Slušaj da ti kažem, ne moraš ovo što sam te jutro smolila da ulaziš u onu prodavnicu, nego ovde ima jedan kafić, isto imaju odličan prozor, da upadneš i da mazneš ovu odvratnu svesku, razumeš, tu su dugovi moji, ja ću da je spalim. Ne brini ništa, pa debela je ko rati mir, molim te, Đole. Pa se sećaš koliko sam ti ja pomogla. Molim. U džubre jedno. Sobrazno džubre.